Ovo su vesti televizije 9 za četvrtak, 3. januar 2008. godine. Kao i prethodnih, i ovu novu godinu većina Palančana dočekala je u kućnoj atmosferi uz bogatu trpezu. Kako ste dočekali novu godinu? Odlično. Kako je bilo u kućnoj atmosferi? Fina posla, ja, unuk i supruga i to je to. Hrana, piće? Ništa, piće, na lekovima i to. U ovom krugu prijatelja kod kuće uz televiziju. I hranu i piće, tako? Hranu i piće jeće. I sam hvala Bogu, Bogom zdravlja od Božić. Gde si dočekala novu godinu? Kući. S kim? Posle nekim društvom, pošto sam bila bolesna. Aha. Klopa, piće? Da. Klasika, tako? Da, baš, klasika. Kući sam dočekao sa ženu, sa decu, tu. U krevet. Najbolja atmosfera. Najbolje. Blizu krevet, kaže ovdje. Najbolje, proja, ovaj, kupus, sve. Kako, morala sam u kući, zima, nema para i to je to. S kim? Sa porodicom. Je li bilo hrane, pića? A nema ono malo što ima, to mora se malo čuva. Šta je to bilo? Šta ima, malo mesa, malo pitkije i to je to. Iako je većina naših sugrađana imala punu i raznovrsnu trpezu, neki su novu 2008. godinu dočekali u veoma skromnim uslovima. Kako ste dočekali novu godinu? Novu sam godinu dočekala, nema gore. U krevetu 8 sati, jer nisam imala šta treba i onda sam legla da spavam, bolje da i ne gledam. Jeste imali hranu i piće? Molim? Hranu jeste imali? Pa, onako skromno. Šta to znači? Pa, šta ono što je najvažnije. A sad da drugi dan Božića spremam da podelim deci. Zato sam malo više trpela. A omladina, vidiš, nemaju ni oni gde da idu. Moja unuka je sedela kući 16 godine, nije imala novca dide, a nije imala i šta drugo treba. Kao svaki čovjek. Kako to? Lepo. Je li imalo hrane i piće? A dobro, ja piće ne pijem. Za hranu se malo snađeš, ima dobri ljudi, ima loši. Kako gde? Ukoliko se ne varamo, vi ste korisnik bili do, narodne kuhinje. Yes. Kako se sada snalazite za hranu? O kako znamo i umemo. Ako nam neko pomogne, pomogne. Ako ne pomogne, trpimo. A šta ćeš? Znači, za novu godinu niste loše dočekali? Ni dobro, ni loše. Šta ste jeli? A ja sam solinu neku. Još? Pa salatu, kupusa. Za razliku od drugih gradova u Srbiji, gde su se lokalne samouprave potrudile, organizovanog dočeka nove godine kao i vatrometa u Palanci nije bilo.